ne znam kako će ovo da izgleda, koliko će da se vidi. Malo je od temperature, ovaj držač se razlabavio, ova guma se rastegla pa se drma na svaku rupicu, žabicu, mrava na kojeg naletiš i ostalo. Kako ide procedura zamene srpske dozvole za češku dozvolu, vozačku dozvolu? Procedura ide tako što prvo morate da se zajebete onako kao što ja umem da se zajebem. Ja sam mislio da je to vezano generalno za Srbiju, pošto tamo ko ćete da izvedite jedan papir, treba vam potvrda da vam čukunde da nije kovao sablje Turcima i slično, pa onda nekako sam navikao da je to tamo tako haos. Međutim, do mene nije to toliko do Srbije, mislim jeste, ali je ipak ta Srbija mnogo ostavila traga na meni, pa je malo i do mene. Vratimo se na početak. Da biste zamenili vozačku dozvolu u Češkoj, to vam je obaveza ukoliko jednostavno imate boravak duže od 3 meseca. Do 3 meseca se smatra taj neki kratko dobi boravak, znači to je u suštini ona viza na 3 meseca ili kako bi već rekli. Kad se boravi ovde duže, znači to je obaveza neka da se zameni dozvola i jednostavno postoji određena procedura kako se to obavlja. U tom momentu kad sam ja trebao da menjam dozvolu, objašnjenje kako se dozvola menja bilo je malo drugačije, bilo je potrebno nekoliko nekih papira, malo je to bilo izmenjeno i pošto nisam baš najbolje shvatao kako to funkcioniše, ja sam pitao ljude koji tu već žive, borave, da li bi mogli da kažu šta je tu sve potrebno. Uglavnom ono što su ljudi navodili jeste da je bilo potrebno da se donese srpska dozvola, da se donese uverenje o položenom vozačkom ispitu iz Srbije, naravno prevedeno na češki i overen prevod, da bi to bilo validno. I bilo je potrebno da se plati ta neka tamo taksica, nešto sitno, čisto da se to prebaci. Doduše, jedni su govorili da ne treba da se plati, jedni da treba, ali u suštini taksa je 50 kruna, što je nekih 220 dinara, tako 215 dinara, tako nešto, što u suštini nije ništa. Krećemo u zaplet. Ja sam taj pobit karticu, tu boravišnu dozvolu, to se kaže ovde pobit jer je to povoljeni pobit, dobio kraj oktobra, početak novembra i u suštini sačekao sam da dođem kući na godišnji da bi otišao do policije i zatražio tu potvrdu da sam položio vozački ispit. Ono što je bilo jeste da sam ja po tu potvrdu otišao baš u vreme, ono što kaže, svih mogućih praznika, pa sam potvrdu dobio, to jest nisam dobio. Ja sam otišao da podnesem zahtev za potvrdu, otišao sam u policiju, niko ništa ne zna, niko kao ništa se šatro ne razume, ali to je fora da bi vas poslali u agenciju pored, da bi vam uzeli proviziju i naplatili to sve. Plati se nekih 600 dinara, ispiše se neki zahtev, tipa ja zahtevam izvod iz, ne znam, dosije vozačkog stave, već zaboravio sam kako se tačno pisalo, potom zatraži ta potvrda i jednostavno ostavite vaš broj telefona i oni kažu mi ćemo vas pozvati kad to bude gotovo. Taj poziv se nikada nije desio. U međuvremenu se pojavila korona, pojavilo se svo to ludilo i jednostavno ja nisam išao kući za Srbiju. Sve do sad, što u policiju, ono, jebota će da bi taj papir kao, pa gde ste vi do sad, pa niko me nije zvao, ali tipa, uglavnom papir je gotov, znači 6 meseci je trebalo da ga dobijem i sad ja idem da radim to, odem ponovo na internet da proverim sve dokumente i shvatim da se procedura promenila. U suštini više nije ništa onako kao što je bilo kad sam ja to gledao, ispada da ti treba samo dozvola i takozvana izjava da ti nisi pod nekom zabranom u drugim evropskim državama. Ja gledam, mislim se, pa da li je ovo realno? Ajde, pitam ja opet po internetu ljude šta kažu, da li je neko posljednje vreme radio, kaže, ništa ti ne treba, kaže, samo dozvola i to, kao ta izjava tamo, da nisi napravio neku glupost. Super, neću ja rekao ni da šaljem ovo na prevoz što sam napravio, da bacam pare, da overavam, šta ja znam, idem ja lepo odmah tamo gde se izrađuju vozačke dozvole, registracije i to. Odem ja tamo, uzmem broj, relativno brzo dođem na red, ja bi da zamenim srpsku dozvolu, dobro, dajte mi karticu vašeg boravka, boravišnu tu ličnu kartu, kako bi to rekao. Morao sam da dam i pasoš, jer sam menio adresu, a pošto im je velika gužva na toj biometriji, onda ne menjaju kartice, nego ti jednostavno udare u pasoš, pečat da si menio adresu, pa sam dao i to.
dao sam dozvolu, žena otišla tamo da iza skenira, vratila se, napravila neki zapisnik, prepisala kategorije, rekla je ne mogu ovu kao OF i ovo da ti prepišem, pa rekao to je za traktor i to. A kao ovde se to malo drugačije polaže, ako nemaš brige, rekao nemam traktor ovde, od traktora smo otišli. Da, mi to sve tu proverimo, podatke, adresu, ime, prezime, koji je ona red po red išla, bukvalno čisto da vidi da li je to to šta ona misli da jeste, kao to je to, sve je prepisala, odmah na svaki šalter ima svoje mesto za fotografisanje, odmah sam seo, fotografisala me, namestila tipa, rekla mi skinem naočare da me slika bez naočare, kao inače bi morao donositi kao doktora potvrdu da ovaj da imam problem, kaže da ne komplikujemo, samo ti skini naočare, kaže i to je to, mislim ti kaže znaš da moraš da ih nosiš dok voziš, pa rekao ne mogu bez njih da vozim, mislim. Potpisao se, pogledao sam, okrenula mi je monitor, na monitoru je bilo kako će izgledati moja dozvola, svi podaci, proverio sam 2-3 puta, su mi dali da proverim da li je sve u redu i kao da li vam odgovara da dobijete za 20 dana, ako hoćete tako, kaže ne plaća se ništa. A rekao ako hoću brže, pa kaže za 5 dana morate da platite 700 kruna, a to je nekih 3200-3300 dinara recimo, ajde. Rekao može to za 5 dana, rekao za 20 dana ide već i godišnji i levo desno, ne znam da li ćemo već putovati. Kaže ok, nema problema, idite tamo na kasu, na blagajnu, platite, vratite se nazad, otišao, platio, vratio se i to je to. Znači zamena dozvole je besplatna, bez ikakvog papira. Ja ga 6 meseci čekao, 6 majke me jebem. Ja sam budala, nema to, ne. To ne treba jeba da se ja razmnožavam, pa to je. Jo, majko moja. 6 meseci ja čekam nešto što mi ne treba. Bar da može dupe s tim da se obriše, nego neki papir, brate, dobit ću hemoroide. Strašno. No, tako da zamena dozvole je besplatna ako ćete čekati 20 dana, a ako hoćete da dobijete po hitnom postupku, košta je to 700 kruna, tih 3000 nešto dinara, u suštini ništa. Realno, kad se pravi prva dozvola, ako ste tipa prvi put položili nešto, mislim da se plati samo 50 kruna, taksa tih 215-220 dinara i to je ništa. E sad dolazimo do zanimljivosti. Kad se vratite jednog dana u Srbiju i hoćete sada da prebacite vašu dozvolu u stranu, u Srpsku, spremite se za 11 do 12.000 dinara da platite. Bar tako piše u policiji, to sad kad sam bio sam pročitao. Neke dve stvari, jedna je 9 i nešto, druga je 2 i nešto. Ja mislim da je ova 9 i nešto neka taksa, a ono 2 i nešto je izrada te plastike. To bi rekla ona žena u Češkoj ambasadi u Bratislavi, Srbija, zemlja neograničenih mogućnosti. A dobro, možda mi koristimo neku kvalitetniju plastiku, neku sofisticiraniju tehnologiju, što bi rekli. Da se ne igramo sa zakonom, kad je to već obavezno, ja sam to trebao da uradim još zimus, ali ajde, ova korona mi je sad opravdanje i nisu ništa ni pitali. Tako da to obavimo, što kaže, eto, besplatno je, ako hoćeš malo da sačekaš, ako hoćeš brže, malo ćeš da platiš, ali i to nije neka cifra. Čekate jedan papir da vam Srbija izda, ovde se tri zakona promene. Tako da, još sam, eto, taj papir sam platio 600 dinara. Znači, skuplje me taj papir izašao nego u suštini što bi ovde je dozvola besplata da sam teo da čekam 20 dana. Jao, Bože, voj. Ja stvarno sam ja baksaze, nema to. Strašno.